K'o da imam kući tampon. Pustit ruku dole, bre. Ti zaviš na televizor, bre. Reži ta. Nemoj da bi posle internet pitati. Znaš k'o vredu? K'o da imam kući tampon. Veruš? Neko 520 A, B, isključit ću na njega, ne znam ja. Čega to? Pa mora da imaš ovaj. Ko? Cvincangu. Imaš? Imam to ja. E, to ti treba. Imam ja to, znači imam internet. Pa to ti kažem. Cvincangu i radi. A nisam uplatio ništa. Treba da se isključi ovaj mesec. Oni su isključili. Oni su isključili, ja sam bio tamo. Isključili mi, oni teraju još dalje. Pa ja, moguće. Znači, menjačilo. Nemo da ga cepa za menjačilo.